što se same ljubavi kao ljubavi tiče, ono što bih prvo tebe žela da pitam za početak, ovako kao psiholog, vidim taj osmeh već ja sve govori. Ljubavi... Šta? Jaka. Jaka, opa, to je lepo. To je lepo. Vidi, znaš šta, što se ljubavi tiče, ja mislim zaista da može biti vrlo korisno pričanje na te teme, zato što veliki auditorijum prati sve ovo. I mislim da nekada ljudi i čuju neke i korisne savete iz životnih priča, ljudi zaključe neke stvari i o sebi, primene nešto, razumeš? Tako da, ono što me zanima jeste kako si ti donosila najčešće odluke u ljubavi. Da li si se vodila potpuno srcem ili kaš, ok, sačekaću malo, vodit ću se razumom, pa ako je to to, onda ću da vidim. Pa, ovako, tema ljubav, kod mene svi znaju da je moj život uvijek bio turbulentan i moram da ti kažem da se ja apsolutno nikad nisam vodila mozgom, nego sam uvijek išla srcem i sve što sam srcem radila, uvijek sam bila iskrena i ta iskrenost je mene najviše i koštala u svemu tome. Definitivno, posle ove veze koju sam imala 2 godine, odlučila sam da sad sve što budem u budućnosti radila, uvek da stavim prvo razum u svoju glavu, razum, pa onda ću da razmišljam srcem. Potrebno je mnogo vremena da upoznate neku osobu sa kojom ćete misliti da možete ići u nešto ozbiljnije i nešto dalje. Ja sam uvek bila ta neka koja nije razmišljala toliko unapred, nego sam generalizovala i idealizovala sve. I prosto, to su bile moje najveće greške, što sam sebi to dozvolila. Naravno, moja poslednja veza je jedna od najdužih veza i neko koga sam ja zaista volela. Mislim, ljubav postoji i dalje, ali svi znamo da je dugo poravak od svega toga i da se to vremenom gasi, ali to vreme će potrati. Tako da, što se tiče te ljubavi moje između mozga i srca, definitivno danas biram prvo da gledam mozgom, a ostalo ćemo da vidimo kako. Dobro, ja bih... Da, ja bih volila sad da ti meni malo kažeš to da... Da li je to dobro sad što sam ja tako postupila? Pa da, ali znaš šta, ja bih volila iskreno da pozovem i naše gledaoce da nam pišu da li su se generalno u ljubavi vodili više razumom ili srcem, pošto ja verujem onako da se muškarci i žene potpuno drugačije vode. Negde mislim da su muškarci tu malo racionalniji, da mogu malo da onako kontrolišu emocije više nego žene, ali sa druge strane... U pitanju ja ne. Dobro, ti si izuzetak. Znaš šta, svako pravilo ima svoj izuzetak, ali mislim da generalno, znaš, ljudi vole da diskutuju na te teme ljubavi i ja inače kad sam pravila isto neka testiranja psihološka i ankete i svašta nešto, pokazalo se da se ljudi češće naravno vode srcem, pa onda im bude krivo. Upravo ova priča koju si ti ispričala što se nisu vodili razumom. Međutim, onda se postavlja pitanje kako se voditi razumom, a ne srcem kada ti neko koga, kad ti se neko dopada, kad misliš da je to ta osoba, pogotovo za one ljude koji veruju da ljubav je jednom i nikad više, ili da neko... Ja mislim da može čovjek u životu 2 puta voli, jer ja... Može i 3 puta i 5 puta, odmah da ti kažem. Baš, zna se kakve su moje veze bili i sve, ali ja mislim da sam, za sad sam samo jednom volela. O, pa to je... Da, to sam shvatila. Mislim da ljudi, da je reč voleti, mnogo teška reč. Jeste, jeste, ali vidi ovo, meni je danas prva emisija, to znaš i ti sama, i u prvoj emisiji dobijem ekskluzivu. Znači, to nema nigde. Tako da... Ja sam ekskluzivno rekla da ne znam. Pa, znaš ti, ali ne znamo mi ostali, ne zna javnost, razumeš? Da, dobro, da, u suštini da, sad sam shvatila. Ne zna javnost, tako da te neke stvari su vrlo, mislim, intimne, lične i to verujem da ne deliš sa svima. Dobro, da, to nisam podelila, da, iskreno mislim da sam samo jednom volela, a ovo ostalo, to je samo bila jedna škola. I upoznavanje, tražila sam samo profil nekoga ko možda meni odgovara, ali sam shvatila da to nisu muškarci za mene. Vidi, ja mislim da posle cele tvoje priče možemo slobodno da otvorimo školu ljubavi ovde na redu ja i da bi, mislim, da bi to bio jedan jako uspešan projekat. Emisiju Škola ljubavi sa Minom Baški, mislim da bi mnogi poželjeli da dođu. Tako da, iako vam se to sviđa, možete nam ostavljati komentare ispod videa, pa ćemo
i o tome diskutovati. Da, ono što smo počeli jesu te neke malo, da kažem, psihološke teme i tako dalje. Šta bi ti poručila, recimo, mladim devojkama koje sve ovo gledaju i kojima, verovatno, ima mnogo onih kojima si ti idol? Šta bi im poručila kad je ljubav u pitanju? Kako da razmišljaju, kako da donose odluke? Evo, rekla si da si ti odlučila da se sad vodiš više razumom, a manje emocijama. Šta bi im poručila? Poručila bi to da prvo trebaju sebe da gledaju i da ne trebaju da srljaju u neke odnose ako ne poznaju tu osobu. Eto, u poslednjih par dana sam upoznala neke devojke koje skoro nisu ni oči videle tim muškarcima, već hoće da žive sa tim nekim. To je jedna od najvećih grešaka. Druga stvar, morate prvo da volite sebe da bi mogli da funkcionišete sa nekim u odnosu, da bi imali neku zdravu i normalnu vezu. A treća stvar, da treba da skroz nekako povuku i možda ako su mlade da ne razmišljaju previše ozbiljno, zato što ta ozbiljnost dolazi tek posle nekih određenih godina kada devojka ili muškarac sazrevaju. Znamo da su žene te koje četiri do pet godina u proseku su zrelije nego muškarci, tako da nemojte da srljate, život je pred vama, živite punim plućima, budite svoje, muškarci nam u suštini nisu potrebni jer znamo da smo mi mnogo sposobnije od njih, tako da mislim da u ovom apsolutno ne grešim.